Ajde malo za mamu nešto pevamo. Za mamu? Ne znam šta smo rekli. Ajde, pevaće, ajde, predstavimo za mamu. Ajde, neka bude i za mamu i tatu, može? Može i za mamu i za tatu. I ja no mori. Hoćeš da pevaš, dajte sajte. Ja, mogu malo samo, a? Ajde, hvala. Zajdi, zajdi. Jasno. Zajdi, pomrači se, i ti jasna. Zajdi u lice. Je to okej? Uf. A? Uf, sedi.